Ajde. 3. Dublje, zar oni? Bravo. Odlično. Hajmo sad kravu. Jeste, hajmo da vidimo. Ovamo pliva. Ajde, 3. Ajmo. Dobar. Ajde sada ono. Ne, ono ovako, ali sa ono da uđe glava. Bravo, to Miki. Sad na leđa, prvo ovako, pa onda ono, ajde. A sad ovamo ovako. Ovako na leđa, pa ovako ono rukama. Ajde. Bravo, ajde sad prsno. Tako je. Kako, pokaži mi kako. To, hajde. Ajde. Odlično.